Da ti kažem, promjenljivog raspoloženja uglavnom. Baš se trudim da budem dobro. Imam neke momente kad me malo tako ta neka realnost puca, ali uglavnom sam ok. Sunčam se i tako. Kako se osjećaš povodom proteklih dešavanja? Ne znam, nisam sigurna. Na momente se dobro držim, ok sam, znam šta sam uradila, sigurna sam u sebe da sa time mogu da se nosim, ali u nekim momentima sam, uhvati me neka blaga panika, onda razmišljam kako će moji prijatelji i porodica to da prihvate, to jest da kako gledaju uopšte na to. To me malo poremetilo, ali jedini razlog što se poprilično dobro kontrolišem i trudim da se okej osjećam je što znam da idem kući eventualno večeras, možda sutra, tako da sam dobro, okej sam sa tim. Nije mi baš prijatno. Pokušavam da se navikavam, malo se šalim na svoj račun, malo plače, malo mi je teško i tako, promjenljivog sam raspoloženja. Pričaj mi malo o tvom braku. Pa ne znam odakle da počnem. Znam samo da su, čini mi se, naši najteži trenuci se desili na početku naše veze. Naravno, ono što smo mi sami sebi priredili, niko sa strane, sami smo bili krivi za to. I mislila sam da, eto, kad smo to prevazišli, da smo nas dvoje zapravo nikad jači, da ništa više u životu ne može da nas poremeti, da ćemo biti celog života zajedno i da je to stvarno ta prava ljubav koju svi negde očekujemo da nam se desi u životu. Ne znam, ja smatram da čovjek može da voli jednom, dva puta i to je ljubav, a sve ostalo može biti neka zaljubljenost, sviđanja i tako dalje. Ja sam tako gledala i na svoju vezu i na svoj brak. I kada me ljudi ovih dana pitaju zašto sam se ja venčala u septembru, pa to je bila moja želja svih 5 godina. Uvek sam želela. Mislim da ne postoji žena na svetu koja nije poželjela da bude u belom, da bude nečija žena, da ima svoju porodicu kao i muškarci. Naravno, nama ženama je to bitnije. Tako da i meni i Ivanu, u našem slučaju, meni također je bilo bitnije da se mi venčamo. Ivan je uvek to nešto odlagao. Ivan je u suštini osoba koja uvek u životu sve odlaže, gura po tepih, ne voli da razgovara o problemima, izbegava. Uglavnom, trudi se da beži od stvari koje ga muče. Tako se trudio i da beži od stvari koje mene muče. Kad god sam mu postavljala neka pitanja u vezi stvari koje su jako bitne u našim životima, uvijek je bilo sačekaj ili strpi se ili desit će se. Ja smatram da se ne dešava baš sve u životu tek tako i ne može uvijek sve da bude savršeno, ali na svemu može da se radi. Rekao je pre neki dan da ja njega ne volim, da ga možda nisam ni voljela nikada. Ja mislim da sam ja njega jako voljela i da tada kada sam ga voljela i dalje je mogao da izazove u meni nekakve reakcije kada me isprovocira, kada mi kaže nešto ružno. A sada se trudim, ne samo zbog Uroša i toga što mi se desilo, jednostavno mislim da sam došla sebi u smislu da više me ne pogađa kad me ponižava, kad me provocira. Jako mi govore ovdje da ja to moram da trpim, da sam ja kriva i šta sam sve napravila i to je najrealnije. Ali ja sam drvence, sve te stvari trpela i slušala uvek od njega. Ne sada u ovoj situaciji jer sam ja njega prevarila, izdala, kaže ima prava da me vređi, sve u redu. Ja sam uvek to trpela. Pitao bi me bilo ko zašto. Jednostavno, ja sam mislila, ja sam njega prihvatila takvog sa tim njegovim manama i on mene sa mojim i mislila sam da to za ceo život i da će to tako biti. Međutim, ne mora po svaku cenu neko da se voli.
po najviše. Mislim da ne mora da se voli neko ko to ne zaslužuje. Zapravo neko ko nikad nije cenio sve što sam ja radila za njega. Da nikad nije cenio. Uvek je pričao i hvalio se da sam ja njemu pomogla da prebrodi to sa alkoholom, da sam ja njemu pomogla u životu da bude stabilniji, da ima ponovo porodicu i sve, ali sad znam da on to u stvari, te sam pričao da bi se hvalio njemu, to nikad nije značilo. Jer da mislim da mu je značilo da ne bi sad o meni pričao takve budalaštine, da ne bi pokušavao od mene da napravi sve najgore na svetu što postoji. Nekoga koga je varao, ne znam, svih 6 godina. Da se meni ovo desilo bilo gde napolju, da sam uopšte gledala muškarce na taj način. Da mi se neko nekada dopao, da sam se nekada zaljubila, ja bih odmah otišla. Bila bih poštena. Uvek sam bila poštena. U svakom smislu gledala sam da budem ispravna. Prosto mi se desilo ovde, nisam znala kako da reagujem i šta da radim. Bilo mi jako teško. Znam da se smejem i da se šalim na svoj račun, ali bilo mi je jako teško. Nisam znala šta mi se dešava. Stefani je ispričala da si stalno bila ponižavana. Da, jesam. Drvo, to ne mora niko da kaže. Ja to mogu i da čuju. Čula je ona. Čuli su ljudi koji sede oko nas. Znaju to moji prijatelji. Pa evo, između ostalog, znam da je juče u emisiji pričao. Ja sam izašla iz emisije i sela sa Urošem da razgovaram. Preneli su mi da je pričao svašta iz mog života, to jest našeg. Rekao je da sam nesposobna, da sam neradnik, da sam ga koristila, da... Ne znam, više to su takve budalaštine. Ja sam toliko situacija bila sa njim, u kojima sam bila bez ičega, u kojima me ostavljao na cedilu, u kojima se ponašao neodgovorno. Ja celog svog života radim. Da li sam ja učesnica realitija bila ili šta god, ja sam uvek imala posao svoj. I ja sam neko ko je obrazovana osoba, inteligentna, to sve smatram za sebe. Bavim se sportom i smatram da me uvek ponižava na neki način, iako sam ja, nemam opravdanja za stvari koje sada govorim i za ovo što sam sada uradila. Ja sam to, na to uvek gledala kao na nešto što se nekada promeni. Ali drvo, jesam bila ponižavana. Ja njega nisam nikad ponižavala. Ja nisam birala posao. Ja sam otišla i radila ono što volim i što mislim da mogu. Nije mi bio problem da li sam ja reality učesnik, da li me neko prepoznaje. Ja ne patim od takvih kompleksa. Ja sam dete iz takve porodice gde se uvek radi, radi i samo radi. I radila sam i kao student, radila sam kao srednjoškolac u tatinoj firmi, mene to ne zanima. Uglavnom su poniženja vezana za to da sam ja nesposobna osoba jer ne vozim auto, zamisli. Plašim se vožnje uvek, ali imam vozačku dozvolu, naravno. Moj izbor da ne vozim, da sam nesposobna u tom smislu, da sam neradnik, što ja mislim da je on i što znaju svi naši prijatelji koliki je neradnik i da posle realitija 2 godine nije želao da radi bilo nijedan posao, da čak i u tim medijima kojima se hvali i gde je već radio, nije poželeo da se zaposli, da je mene gurao u neke poslove koje sam ja trebala da započnem sama,
a sve pod nekim iz želje da on i dalje može da nastavi da ne radi ništa, da ja budem ta koja, eto, uložila si novac. Ja znam šta bi usledilo nakon toga, zato sam odustala. Uložila si novac, ti si nesposobna, izgubit ćemo sve i tako dalje. Uglavnom, najveće poniženje, najveća uvreda od svega mi je da čovek koji mi ovde tvrdio koliko želi da ima dete sa mnom, dođe i kaže mi nikad nećeš imati, ti ne možeš da imaš i nikad nećeš imati. To mi je najveće neponiženje. To mi je nešto najgore što sam čula. Ne mogu da zamislim kako se moji osjećaju. Ne znam. Postoje milion stvari, ali ja jesam neko ko je ponižavan, ali nisam nikad gledala na sebe kao na neku jadnicu, mučenicu. Ja sam uvek u životu bila dovoljno hrabra da radim sve što ja poželim. Isto sam tako bila hrabra kad sam uopšte ušla u vezu sa njim. Protiv celog sveta sam bila, protiv svojih prijatelja, roditelja. Nisam baš bila protiv njih, ali sam gledala da izbalansiram, da nikad sa porodicom ne dozvolim sebi da se posvađam. Ne daj Bože da kaže porodica da me se odriče zbog toga što je takav moj izbor. Jednostavno, ja sam išla protiv celog sveta. Ja sam njega volela. Ja neko sa takvim životom u takvim situacijama, u tom stanju u kom je on bio, kad sam ga ja upoznala, veruj mi da ne znam da li bi se iko odlučio koliko god se zaljubi i da se, kako se zaljubi uopšte u takvu osobu. Ja sam se zaljubila u pažnju, u nežnost, u sve to, ali to je prestalo u nekom trenutku i ja mislim da sam ja bila žena kojom on, eto, se hvali, sada kaže moja bivša moralna gromada, ironično. Ja smatram za sebe da sam bila moralna gromada. Nikad ga nisam izdala, nikad ga nisam prevarila napolju, lagala za bilo šta, radila sam, trudila se oko njega, bila uvek tu za njega, u svakom najtežem trenutku. Ali, obzirom da više nisam moralna gromada i da sam najveće moralno dno, kako svi kažu, onda se briše sve što sam ja radila za njega i za nas dvoje. Ali najgora stvar koju sam čula ikada od osobe koju volim je da nikada neću imati dete i da ja ne mogu da imam. I to mislim da sve govori o tome koliko je lagao da želi. Sad sve shvatam, sad mi je sve jasno. Ti si donela odluku. Kako vidiš svoju budućnost? Jesam. Donela sam odluku. Pre svega, želim slobodu, ali ne u smislu... Nije mi falilo slobode, ne mogu to, ne želim, nikada neću ispričati. Mogla sam da se krećem gde god želim, da provodim vreme sa kim god želim, da izlazim sa prijateljima, pa ako treba i da otputujem sa njima kao što sam radila. Treba mi sloboda da budem sama sa sobom, u smislu da radim stvari koje volim. Pa evo i nakon ovih 6,5 mjeseci ovde, da živim ono život, da provodim vreme sa prijateljima, da otputujem negde. I to nije budućnost, to je samo trenutno, ali najviše od svega bih voljela, eto možda da budem stabilna u smislu da
nađem posao, da radim posao kao koji volim, a to je posao u medijima. Ono što sam od uvek želela i ono što jeste i moje zanimanje. Volela bih to pre svega. To je moja budućnost, zato što da bih imala neku budućnost, jel te, moram da budem stabilna, da ne zavisim ni od koga, kao što i nikad nisam. Želim da budem nezavisna, da budem svoja. Ako je ova zaljubljenost koju ja osjećam prava, ukoliko se nisam prevarila, ukoliko nisam pogrešila, ja se nadam da, eto, možda nas dvoje imamo nešto, ne u nekoj dalekoj budućnosti, ali nešto što će se u narednom periodu možda među nama odvijati, da mi bude lepo sa nekim, da uživam, da budem mažena i pažena, ono što mi nedostaje. To bih jako voljela, tako gledam neku bližu svoju budućnost. A naravno, ako me pitaš za neku najdalju budućnost i nešto što najviše na svetu želim, pretpostavljam da znaš odgovor. Tako da, ne pričam ti o finansijama, da li bih voljela da kupim stan i ostalo, ko što ovde ljudi pričaju, kada je u pitanju budućnost. Meni je dovoljno samo da budem stabilna i da radim posao koji volim, da budem svoja. Da li ti Uroš deluje kao osoba koja može da stoji uz tebe? Biću 100% iskrena. Trenutno ne. Nisam baš po tom pitanju najsrećnija, zato što razgovaram i sa njim. Malo pre smo se sunčali zajedno. Šalimo se, razgovaramo. Jeste to sve šala, ali deluje mi kao da nije baš potpuno zrela i stabilna muška osoba, muškarac, bez obzira što se ja njemu dopadam i što među nama postoje i svega, i dobro, sa moje strane i emocije, strasti, hemije, sve su to emocije. Mislim da to nije dovoljno u njegovom slučaju. Mislim da ja mnogo jače osjećam i da je možda to, što ne znači da će to biti problem. Ako nam bude lepo i ako se sve razvija kako treba, smatram da bi to možda moglo da bude to. Kad kažem to, mislim na da mi bude sa nekim lepo i da budem ispunjena. Ne mislim na daleku budućnost. Nisam sigurna u njega, malo me to isto onako ne priznajem baš za stolom, i kad su me pitali ovih dana, kada sam onako bila iskrena i otvorena kao juče, ali bojim se da nije dovoljno stabilan, ali bez obzira na sve to, ne kajem se što sam to uradila, ne kajem se jer ja nisam išla protiv sebe, pratila sam te neke svoje emocije, radila sam baš onako kako osjećam, nešto me previše vuklo ka njemu, nisam mogla da prestanem. Sve ti je jasno čim sam ovdje dozvolila to sebi. Fuklo me je, razmišljala sam non stop o njemu, sanjala sam ga, gledala sam ga non stop, tražila sam ga uvek pogledom. Znam sve, znam kako mu koja majica stoji, u čemu najlepše izgleda, šta radi kad je nervozno, znam sve. Bukvalno, posmatrajući ga, sve sam o njemu zaključila. I ne kajem se uopšte. Da se nije na ovaj način saznalo, kada bi ti priznala Ivanu za sve? Pa drvo, obzirom da su me to već pitali, da li sam ja...